Uživajte kao nikada do sada. Za sve ljubitelje terenske vožnje i prirode. Idealni u svakoj prilici. ATV vozila vrhunskog kvaliteta i dizajna. Garancija 2 godine. Za pravna lica i poljoprivredna gazdinstva povraćaj PDV-a. Posjetite naš salon skutera i ATV vozila u Beogradu. Lazarevački drum 17. Izašla je iz štampe knjiga Derbi autora Dragiša Kovačevića. Sećanje junaka i tragičara najvažnije utakmice srpskog fudbala, priče sa terena i slačionice, uspomene, anegdote i legende o derbijima i igračima čiji se potezi, driblinzi i bravure prepričavaju i prenose sa kolena na koleno. Knjiga Derbi prodaje se u objektima Moj kiosk i putem interneta. Ostvarite san vaš. Igrajte u kladionicama Taš. Evropska unija. Mi smo deo Evrope i normalno je da pripadamo Evropi, a u prilog nekom mom razmišljanju ide i to što znam kako, koliko je pozitivnog došlo u zemljama koje nisu bile članice Evropske unije, a danas su članice Evropske unije. A vidite, kad se radi o Srbiji, ne može da izbegne da nije u Evropskoj uniji. A mi znamo da u Evropi par zemlja podržava Srbiju, a ostali se stalno bore protiv Srbije, to između ostalog Nemačka, Francuska i neke druge zemlje. Kada je u pitanju Rusija, kada je u pitanju Kina, tu mi se nadamo da su oni u celovitom odnosu kao velike sile Ujedinjenih nacija koje štite Srbiju, njen ugled po svim pitanjima. Po meni bi najbolje rešenje bilo da budemo sa svima fair u odnosu i u Evropskoj uniji pod uslovom da poštuje državnost Srbije, a ne da diktira i da radi ono što radi dosta, a da pre svega ostanu Ujedinjene nacije i da jednostavno budemo tu sa svima u redu. Kao svi dečaci, tako sam ja u mladosti morao da se opredelim ili opredeljivali smo se za Zvezdu ili Partizan. To je tako teklo u doba kada sam ja bio dečak. I normalno, kao dečak, ja sam bio zvezdaš. Međutim, vremenom, pošto smo ja i Nena Stojković iz Partizana veliki prijatelji, opredelilo me da nisam bio strastveni navijač i da sam znao da razlikujem između ta dva kluba šta je dobro, a šta nije, tako pogotovo i danas kada komentariše mnoge detalje sa njihovih utakmica. Apsolutno nisam opterećen ni jednim ni drugim klubom i čini mi se da to po mom subjektivnom sudu najobjektivnije komentarišem. Kao mlad čovek iz srednje škole, svi moji drugari navijali su za Zvezdu ili Partizan, a ja sam kao pronašao tada neku mogućnost da navijam za OFK Beograd. Šta je bio razlog? Bio razlog jer tamo su bili Čebina, tamo bili Osamadri, tamo su bili Banovići, tamo su bili dosta jaki fudbaleri kad je OFK Beograd bio, što kažu, vrhunac, da je bio među, tada u Jugoslaviji, među 5-6 klubova. Kasnije je preovladalo neko mišljenje da sam pripadao Crvenoj zvezdi. Jer tu sam imao i prijatelja, a da budem, što kažu, i Toza Mijailović, koji je sadašnji predsednik Skupštine, je moj prijatelj skoro mnogo godina, i Dragan Džajić, s kojima se družio i družim isto mnogo godina, tako da sam pre svega u prirodi zvezda. Pa ćirilica, kod nas treba ćirilicu koristiti, iako i latinica opšte priznata i prihvatljiva, na kraju krajeva treba nam i ona, ne treba zapostaviti, ali ćirilica u našoj zemlji bi trebalo da dominira. Pismo ćirilice i latinica, mi moramo tu da budemo pre svega orijentisani na svoj status države i Srbije. Ja razumem latinicu kada je bila Jugoslavija, pa je bilo srpsko-hrvatski ili hrvatsko-srpski jezik, pa je onda se to koristilo. Međutim, srpski jezik i pismo
moramo poštovati, a pogotovo što ja obavljam funkciju generalnog sekretara kulturno-prosvetne zajednice koja je inicirala zaštitu ćiriličnog pisma i zaštitu srpskog jezika, jer motiv je bio meni prethodno sajam knjiga. Na sajmu knjiga, kad je vršen popis ranije, sva izdanja koja su bila na latinici su prepisivali Hrvatima, a ćirilici Srbima, a to je bilo 12% izdavača koji su štampali na ćirilici. S tim što sam ja uvek protežirao zbog tržišta da pre svega i ćirilica i latinica može da bude alternativno, ali moram da priznam da sam jedan od inicijatora u Beogradu da ulice pre svega imaju ćirilično i latinično pismo, da pre svega filmarine svih firmi budu na ćirilici, a ispod toga može da bude i na engleskom i na nemačkom, nije važno, a ne da dođemo u Knez Mihajlovu ulicu i da mislimo da smo u Parizu, Londonu i ne znam kojoj zemlji. Znači ćirilica. Pa teško, sve je potrebno u ovoj zemlji danas kada informacije ne stižu onakve kako ih očekujete ili kakva saznanja na kraju krajeva steknete šta je prava istina, pa ste u obavezi da pratite jedno i pisane i štampane medije i elektronske medije. Pokušavam jedno i drugo da pratim u onoj meri koliko je potrebno da bih došao do prave istine, tako da je neophodno pratiti jedno i drugo. Televizija jeste brza, efikasna, pogotovo sada što imate nas sjase televizija i nacionalni i privatnih i drugih, ali informisanje mora da bude pre svega i štampana dela i to ipak ostaje jedan trag, ali u svakom slučaju za mene, ja sam više, što kažu u ovom periodu kada je internet, kada je sve to blisko, mi nemamo vremena možda, ali bi trebali da sačuvamo tu štampu, a televizija i novi modeli, nova tehnologija, internet i ostalo, da budemo ravnopravni u tome, da poštujemo jedno i drugo. Ovo vreme je donelo da društvene mreže imaju velikog uticaja uopšte kod nas i na dobijanje informacija, pružanje informacija, saznanja određenih, na kraju krajeva i vrsta edukacije preko društvenih mreža. Ja koristim najviše Twitter jer imam utisak i moj je sud da se preko Twittera najviše toga mogu saznati i koliko toliko najbolje se informisati. Neophodno je da se društvene mreže koriste, iako ima, vidim, podela u tome da li su nam korisne ili ne, jeste da se putem društvenih mreža sve može saznati preko noći, ali se, Boga mi, brdo i netačnih informacija širi. I na nama je da sve to što imamo u mogućnosti iskoristimo da bismo došli do prave istine. U svakom slučaju je potrebno i ja koristim Twitter primarno. Slabo se u tu tehnologiju razume, ali obavljajući određene funkcije, obavljajući određene poslove, sam, recimo, svi me pitaju, a što ti imaš 5 telefona? Imam 4 službene, jedan privatni. U svakom slučaju, došao sam do zaključka da mnoge stvari možete da završite sa sve tri kategorije. S obzirom da sam rođen u Prizrenu i slušan gimnazijalac, danas posebno volim da slušam tu južnjačku starogradsku pesmu i muziku, a inače, naša muzika danas, po mom ubeđenju i po mom ukusu, ne nudi nam nešto puno i nisam ljubitelj ove muzike koja je danas na našim prostorima, tako da u svemu tome, uz domaći film koji ima jako dobri produkcije, ali je daleko veća ponuda stranog filma, što je i normalno i logično s obzirom na veličinu i mogućnost i bogatstvo ove naše zemlje, tako da ipak dominira strano i muzika i film u odnosu na domaći. Naša muzika ima veliki primat i u svetu, da je poštujemo, a pre svega da čuvamo tradiciju. Nisam za neke ekstremno novo komponovane, nešto što je neprimereno, ali u svakom slučaju u svim kategorijama poštujem pravu muziku iz svih kategorija. Pa
Od Crna Gora, uvek sam voleo da letujem kada bih morao da biram u identičnim uslovima regione gde se lako sporazumevam. Crna Gora, Crnoj Gori dajem prioritet, iako sam u nekom minulom periodu, zadnjih 20-25 godina, čini mi se daleko više proveo u jednom periodu u vreme sankcija na francuskom, na francuskoj azurnoj obali, jer sam tamo imao i nekretninu, a i u Istri poprilično vremena. Ali kada je u pitanju da se odabir napravi između Crne Gore i neke strane zemlje, Crnoj Gori dajem prioritet. Grčka i Crna Gora, da budem iskren, ali moram da budem iskren, da u Crnu Goru 40 godina nisam letao. Šta je uzrok da ne letujem u tom vremenu, u tom periodu, kada smo bili, što kažu, najboljim odnosima, kada odem na godišnji odmor u Crnu Goru, čekaš hranu, čekaš piće, čekaš plažu, čekaš sve, pa onda kad se pobuniš i staviš neku primedbu na njihov odnos, njihovo ponašanje, a kaže, a šta si navalija, nije ti stala krava na nogu, pa idi na drugo mesto. Što se tiče Grčke, tu sam bio jedan period i tu smo preko našeg nekih turističkih organizacija su dosta vršile prevare i tako dalje. Bio sam i u Tursku, bio sam u mnogim zemljama, ali moram da priznam, u ono vreme Jugoslavije, dosta godina sam proveo u Sloveniji, u Portorožu, jer sam tamo radio određene manifestacije i tamo uživao, ali da budem iskren, mnogo mi je lepo u Srbiji, kad odem u Slavkovicu, u celo Lisa gde sam rođen i tamo uživao. Ova pitanja su za današnje doba izgleda vrlo ovako na izgled lagana, a vrlo teška da bi se konkretan i precizan odgovor dao. Ne mogu reći da sam ateista, još manje mogu reći da sam vernik. Znači, ipak sam bliži onoj liniji da sam ateista, iako sve živo poštujem, a da to nije ni pitanje, niti je predmet. Mnogi ateisti najverovatnije poštuju crkvu i običaj, nisu vernici, ali nisam vernik. Mene je uvek zbunjivalo kako ljudi prihvataju da li ateista i to. Ja, da budem iskren, to ateista sam čuo još kao mlad čovek. Ja priznajem, ja sam u određenom trenutku kao mladinac primljen u Savez komunista, nikome nije ni pitao, nisam ni znao. Ali, nikada se nisam odrekao pravoslavlja i verske ispovesti. Zato što sam kršten u crkvi, zato što sam poštovao sve običaje, sve slave, znači i rodbina i sve sam to poštovao, drugi su krili, ja nisam. I nikad se nisam izjašnjavao ni kao ateista, ali sam bio vernik, a to potvrđuje da sam pre mesec dana dobio orden Srpske pravoslavne crkve Stefana Nemanjića, despota Stefana Nemanjića, najvećeg ordena u kulturi, za pre svega programe koje sam radio za crkvu, za Svetosavske akademije, za razne manifestacije iz pravoslavlja i toga. Eto, i doživao sam da oni to prepoznaju i da me proglase kao najvećim vernikom srpske istorije i srpske kulture. Bezrezerno. Iako puno vremena provodimo u kafani svi, danas je postalo moderno doba, posebno u ovo vreme COVID-19, da su susreti, sastanci po baštama kafića ili restorana. Dosta se vremena provodi po restoranima, ali uvek je rekreacija ispred toga. Ja sam kao bivši sportista jako puno vremena provodio rekreirajući, imao sam jednu neprijatnost pre 3 godine i sad imam najveći problem u mom sinu koji me sputava da i ja rekreiram najviše mali fudbal koji najviše i volim na kraju krajeva, i on mi je ovako najveća prepreka kada on ode na godišnji odmor, onda ja to s lakoćom upražnjavam taj deo. I inače nemam nikakvu dilemu i moj savjet svima koji mogu, rekreacija je toliko lepa, toliko ima raznih vidova rekreacije da za kafanu ima uvek vremena. Slobodno vreme malo koristim u neke druge svrhe, mada mi je potreba uvek bila, ali obavljanje određenih funkcija i kulturno-prosvetne zajednice i umetnička udruženja,
i zaštita autorskih srodnih prava, pa i državni, pa i poslanik, i sve to mi je oduzimalo vreme, ne to što sam ja voleo, i što ljudi kažu, pa da li je moguće da on toliko znalac da sve može da obavlja. Ja sam samo imao jednu poruku, a ta je poruka glasila: sve što ne znaš, znaj koga da pitaš i od koga da naučiš, da ne budeš najpametniji, nego da uvek učiš i da uvek prolaziš, a to je da učiniš sve tamo gde činiš, da to ostane neki trag, istorija. I tako sam i učinio, da imaju knjige, da imaju dela, da imam preko 300 televizijskih emisija sa direktnim prenosima i sve to da učinim, to mene čini ponosnim. Možda grešim što nisam više provodio u nekom slobodnom vremenu i rekreaciji, to moram u buduće da više vodim računa i da se malo posvetim rekreaciji. Pa ja sam ljubitelj salata i voća. I pristalica sam povrća i voća iz regiona u kojem živim i voća i povrća koje sezonski pripadaju tom vremenskom periodu. Tako se u principu najčešće hranim. Teško je reći šta je to klasična srpska hrana, međutim ona je po meni poprilično masna i začinjena, iako će se neko možda uvrediti kad bude ovo slušao, i pristalica sam ove laganije hrane. Na kraju ćerka mi živi u Italiji, već zadnjih 20 godina puno vremena provodimo tamo i prihvatio bi vrlo rado njihovu kuhinju. Mi svi koji smo rođeni u selima potičemo od tih baba i od tih drugih nacionalnih jela, jer ta nacionalna srpska jela su primat u celom svetu. Ali bio bi neiskren ako kažem, kad odem u neku drugu zemlju, ja moram da probam i te specijalitete. I od kineski, i od italijanski, i od francuski, i u mnogim drugim zemljama, japanskim i tako dalje, uvek probaš nešto, ali zaključak je moj da ipak srpska nacionalna kuhinja je primat. S tim se mora voditi računa da ne bude prenagleno, nego vratiti se istoriji, da se jede pet puta i zaboraviti večeru posle 19 časova sa manjom količinom, i to pre svega je primat srpska jela. Moram još jednom da ponovim, vrlo jednostavna pitanja, a izgleda da su najjednostavnija pitanja uvek najteža. Kad bismo mi uredili naše stanje unutar zemlje, sve ovo što se dodiruje onako politike bilo bi marginalno i lako bi dali odgovor. Bojim se da mi kod nas ništa nismo uredili da bi mogli kvalitetno da dajemo odgovore i na ta pitanja. Ali ako me pitate, baš između NATO-a i neutralnosti, neutralnost je uvek neophodna. Inače, vidjet ćemo da li će u budućnosti vreme pokazati da je baš neutralnost onako kvalitetna kada se svet ceo polarizuje na neki način. Prvo, imam dosta alergički odnos prema NATO, zato što smo doživjeli da su bombardovali Srbiju iz tog NATO pakta bez ikakvog odobrenja, bez ikakvih odluka i sve to. Tako da jednostavno nemam poverenje, jer pre svega sve što je pod NATO-om nikada ne možeš imati neku sigurnost i sve. Ja sam više za dobrobit svih zemalja u svetu, da sa svima budemo dobro i da budemo neutralni i da oni poštuju nas koliko mi